Ćao svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Mijatović. Kao što već svi dobro znate, moje ime je Sloba. Evo danas želim iz jednog praktičnog primjera da vam pokažem šta da radite kada vam se ženka okoti. Mladi su ok, super su. Sada sam se zadesio na farmi kada se ona okotila i ono što je problem tu, što se nije očupala. I juče jedna ženka mi se okotila, nije se očupala, ne znam iskreno šta im se dešava. Sad ću da vam pokažem jednom praktičnom primjeru kako ja funkcionišem kada... Evo drugari, kao što vidite, ženka se okotila, još su krvavi tragovi, ima 9 beba. Ja sam njoj inače stavio slamu, ona je svu izvukla napolje, ne znam što. Nosila je u ustima, međutim gnezdo vidite kako nije nikakvo. Ja sam nju, kada je završila sa okotom, istirao napolje, zatvorio je kotelicu. Kao što vidite, bebice su sisale, svi su punih stomačića, stari su svega 10 minuta. Ono što ću ja danas da vam pokažem kako da funkcionišete u situaciji kada dođete, odnosno kada dođete u ovakvu situaciju, šta treba da radite. Nema piljevine, imamo slamu, tako da ću da vam pokažem šta da radimo kada nemamo dlaku. Idemo u video. Kao što ste videli već u samom početku videa, ženka se okotila, mladi su sisali, ja sam njoj 3 dana pred okot ubacio slamu, otvorio kotelicu, kao što praktikujem da otvorim kotelicu 3 dana pred okot i da ubacim slamu. Međutim, ona je tu slamu svu izbacila na ovaj lim, to sam ja morao da očistim i to me jako nervira. Međutim, vidite, već ste videli u prilogu pre toga da slam ima jako malo, da se ona nije uopšte očupala, ali ono što je dobro u svemu tome da se ok, okotila, ima 9 beba, bebe su sisale, ali nisu pokrivene dlakom, ona nije očupana, ona će verovatno, sada imate ženke, primjer, ona se sad nije očupala, u sledećem okutu, odnosno u prošlom okutu se očupala ludački. Znači, bila je dlake, ja mogao sam 3 ženke, odnosno 3 ženke da pokrijem mlade njihove. Ovaj put se nije očupala, ona će verovatno do ujutru da se očupa, samo inicijativno. Dlake će verovatno biti po kavezu, ali danas ću da vam pokažem kako da isfunkcionišete kada dođete u situaciju da dođete u pravo vreme, na pravo mesto, što kažu. Da, ja sam upravo sada došao, video sam da ih je lizalo u kotlici, vidim krvav nos, odmah sam prepostavio da se koti. Tako da ću danas da vam pokažem šta se dešava. Ja ovdje imam sa sobom malo slame, imam ovaj lavor koji inače koristim za mlade, kada se okote, kada ih pregledam. Mlade ćemo da pokupimo u taj lavor. Po mladima se vidi inače da su svi sisali stomačići i svi puni, samo što nisu pokriveni i to stvara problem. Sada da sam došao sat vremena kasnije, verovatno bi im pala termoregulacija tela, počeli bi da polako izmrzavaju, odnosno da se hlade i odmah se stvara problem. Doduše, oni se trljajući jedan od drugoga održavaju termoregulaciju tela. Ono što ću danas da ja uradim jeste da sam ih pokupio. Imam ovde slamu koju ću da ubacim ponovo u kotelicu. Naravno, ona ovajija koja je izbacivala tu slamu, ona je više neće dirati zato što kotelica je zatvorena i kotelica, ona nema pristup mladima kada god ona hoće, nego već kada je ja pustim, odnosno svako jutro kada dođem na farmu. Znači, slamu smo ubacili. E sada, imam ženku koja mi se juče okotila. Ženku koja mi se juče okotila. Međutim, od te ženke, juče su mi se 2 ženke okotile. Od jedne ženke, jedna ženka mi je, to je prvi okot, i njeni mladi su svi bili mrtvi. Druga koja se okotila juče je imala 14 beba. Okotila se sve ok, samo što se nije očupala kao i ovo. E sada, ja imam od ove što su je svi uginuli, malo mi je ostalo dlake, jer sam uzao za onu od juče. Tako da ću ovo malo dlake što imam postaviti dole u kotilicu, kao da kažem, kao vi kad imate čaršav na krevetu. Evo, kao što vidite, ja njima to postavim, napravim, da kažem, malu kao rupu u gnezdu, postavim ovo što imam viška od druge ženke dole kao posteljinu, njih vraćam tu, znači uzem ih polako, evo ih, ovde su u lavoru, uzet ćemo ih polako i stavljamo ih lagano u kotilicu jedan do drugog. Inače,
mladim kunićima u prvim danima života, sve dok ne dobiju tu najsitniju dlaku, je veoma slabo razvijena termoregulacija tela. Šta to znači? To je da oni jednostavno moraju biti pokriveni, moraju biti zajedno, čim se izdvoje iz legla, dešava se izmrzavanje. Odnosno, pada im temperatura tela, slabije se kreću, i da pustite ženku da oni sisaju, oni ne bi bili toliko vitalni. Kao što vidite, njima je hladno i sad se sporo kreću. Oni čim se malo ugreju, oni će biti ok. Tako da, ono što sljedeće radimo jeste, njih smo postavili tu. Malo zašuškamo, da kažem, sa više strana, kako bi bili prvih dana što zbijeni. I ono što je sljedeće, jeste da počupamo malo dlake sa ženke kako bi njih pokrili. Ono što mnogi greše u kunićarstvu jeste da se boje da diraju mlade, da se boje da diraju ženku posle okote. Evo, ja sam ovo bukvalno, kad sam vidio da se okotila, istero sam je napolje iz kotilice. Nema više šta da traži tu. Ona ide napolje u svoj boks, ide da jede, bitno je voda da ima, svežu vodu i hranu da ima da se hrani. Ono što ću ja sada da uradim, će verovatno mnogo vas da pomogne. Verovatno se svi bojite da radite ovo posle okota, ne diraje ovo, ono je mnogo tih zabluda. Sad ću da vam pokažem kako ja inače funkcionišem kada nemam. Inače u rezervi držim kada se neka ženka okoti malo više, odnosno kada se više očupa, ja tu dlaku pokupim i da kažem stavim u rezervu za neku drugu ženku. Ono što sad mi radimo jeste da ovu našu devojku, opa, malo je nervozna zbog okota. Kao što vidite, krvava je, krvave su i šape, i dole je krvava, još se nije olizala. Duše, malo je sada nervozna posle okuta, ja je smaram, ali ono što je bitno da uradite, da malo je počupate te dlake. Znači da počupate dlake, ali ne sad ludački da je počupate kako bi nju to bolelo. Znači, bitno je samo malo ovako sa butova da skinete tu dlaku, koju bi ona inače skinula sa sebe. Kako bi pokrili mlade. Možete i malo sa grudi, ali jako, jako pažljivo i pomalo. Znači, nema samo ludački, uzmeš celom šakom i da čupaš dlaku sa nje. To normalno da boli, bolelo bi normalnog čoveka. Ovo što kaže, ovo što je standardno malo da počupamo sa butova, što bi ona inače počupala sa butova, sa leđa, kako bi u tim prvim sebi, kako im ne bi pala temperatura tela, i onda smo u problemu, onda moramo da ih grejemo. Ja ih obično stavljam pod kvarcnu peć kada mi se to desi, ali ne da ih spržim, nego malo da ih grejem kako bi im se vratilo. Tako da ona, evo, malo smo počupali, kako bi imali, ona će verovatno do ujutru još malo da očupa sa sebe. Kao što vidite, ona je krvava. Jako je nervozna, posle okota, ali mi moramo da radimo svoj posao, isto kao što je ona radila svoj. Tako da, evo vidite, ona i dalje krvari, ali to je sve normalno, znači nemojte sada da osudite, to je sve normalno, ona će možda još koju posteljicu da izbaci iz sebe u toku noći, ako je ostala koja posteljica, međutim ne ostane, ona otprilike sve posteljice izbaci za sobom, tako da to što ljudi pričaju da ne treba da se dira, treba da se dira kako bi im pomogli, kako bi ih lepo ušuškali i držali kako treba. Mi nju naravno sada vraćamo unutra. Ono što vam napominjem, kada su vam ženke pred kočenje, obavezno voda sveža, hrana i nemate problem. Kao što već vidite, ja sam mlade ubacio. Tako, malo više počupo njene dlake. Sad tu dlaku, to što sam počupo, malo razgustim ovako, zato što sam ja počupao kao buntove. Znači, malo je samo razgustim. Evo vidite, drugari. Znači, tu dlaku koju sam počupo sa nje, ja sam njih pokrio. Evo njih ovde. Evo ih. Znači, vidite, tu su. I, znači, normalno, samo napravite onako rupu i tu dlaku, da kažem, prebacite od gore, lepo ih ušuškate, isto kao sa malom decom. Tako da, nadam se da vam se video svidio. Ako jeste, vi ostavite like, ostavite subscribe na moj kanal, pišite mi komentare i pišite mi u komentarima da li vam se ovaj video svidio. Pozdravljam vas i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!